Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jedan zaista brz i jako ukusan obrok od krompira i jaja. Zato ostanite sa mnom na kanalu da vidite kako ću ja to pripremiti. Verujem da će vam se dopasti, pa ćete pripremiti i vi vašoj porodici. U jedan dublji tiganj ili tavu stavit ću ulje i uključit ću da se ulje zagreje. Ovdje imam narezano ovako na listiće 1 kg krompira. Na zagrejanom ulju, bez dodatka soli i začina, stavit ću krompir da se isprži. Povremeno pretresite ovako posudu i pomešajte špatulom kada malo uhvati koricu. Isprženi krompir stavit ću u jednu činiju. Rezervoar sam uključila da se zagreje na 200 stepeni. Zatim ću u krompir dodati začine. Začine dodajete po svom ukusu i vrstu i količinu začina. Dodat ću malo suvog začina, malo soli, bibera. Dodat ću origano. Sve ću to lepo sjediniti. Zatim ću uzeti ovako jedan kalup za torte. I sve ću ovo izručiti, sav ovaj krompir. Zatim ću u činiju staviti 5 jaja, 100 ml mleka. I sve to lepo umutite žicom. Pre nego što prelijete umućenim jajima, možete dodati po vašem ukusu, ako ste ljubitelj mesa, možete dodati par dimljene kobasice izrezane na kolutove. Kobasice dodajte preko krompira. A zatim ćete zaliti jajima. Nakon što prelijete, odmah ubacite u zagrejanu rernu. Pecite otprilike 20 minuta i vaš obrok će biti gotov. Nakon 20 minuta u rernu, jednostavno ću zajedno sa papirom izvući i staviti na tanjer. A onda jednostavno samo izvucite papir. Pogledajte kako to zaista izgleda savršeno. Od jednostavnih namirnica na vrlo jednostavan i brz način doći ćete do savršenog obroka. Idealan za večeru, za doručak, a može i za ručak uz neku salatu. Jednostavno ćete izrezati. I možete se poslužiti. Pogledajte kako to izgleda. Zaista savršenog izgleda, a verujte i ukus. Za sve ljubitelje krompira i jaja, bit će ovo zaista jedan savršen zalog. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal. I naravno, jedno veliko čao i prijatno.